Umjesto da budu izabrani na konkursima kako zakon nalaže, od 34 preduzeća u državnom vlasništvu, direktore je čak 22 vlada Srbije imenovala je kao vršioce dužnosti. U 19 preduzeća direktorima u ovom VD stanju je čak istekao mandat, a mandat je ograničen zakonom na najduže 12 meseci. I Transparentno Srbija podnela je Ministarstvu privrede predlog da za tih 19 preduzeća izvrši nadzor, da o tome obavesti vladu Srbije kao osnivača i da inicira pokretanje postupka za izbor direktora. I onda hajde da vidimo sada kome odgovara ovo VD stanje, zašto se ne sprovode konkursi za izbor direktora, zašto je većina njih u VD statusu godinama, iako da ponovimo, zakon to zabranjuje. U temi jutra govore Nemanja Nenadić iz organizacije Transparentno Srbije i Biljana Stepanović, glavna urednica Nove ekonomije. Dobro jutro i dobrodošli na N1. Dobro jutro. Da kažem, pričat ćemo i o dve važne teme koje su se umeđu vremenu pojavile, a to je pozajmica Narodne banke Telekomu od 100 miliona i to kako je Srbija odjednom otplatila ceo kredit, ali hajde da načnemo ovu temu. To je, gospodine Nenadiću, zašto ste sada pokrenuli ovu inicijativu i od koga očekujete odgovor u ovom trenutku kada je vlada, ja ne znam da li je imamo, u fazi je formiranje u svakom slučaju? Pa, naravno da je svaki trenutak dobar za okončanje jednog nezakonitog stanja, a mi ovde govorimo upravo o tome da je reč o stanju koje nije više samo pitanje političke volje da se primene ili ne primene neki dobri mehanizmi koji bi vodili profesionalizaciji javnih preduzeća, već je reč o tome da smo u situaciji koja ozbiljno ugrožava vladavinu prava u celini, ali i konkretne odluke i ugovore koje svakodnevno zaključuju javna preduzeća i gde su potpisnici upravo ti građani kojima je istekao mandat i koji imaju ovlašćenja da donose odluke i potpisuju ugovore u ime javnih preduzeća jednako kao vi ili ja. Hoćete da kažete da direktori kojima je istekao mandat, oni nisu direktori? Naravno da nisu. Oni su potpuno... Ti ugovori i odluke imaju jednaku pravnu snagu kao kada bismo mi sada otišli nekim slučajem u kabinet i krenuli tamo nešto da potpisujemo. I to je problem koji mora da se reši što pre, jer u suprotnom, ukoliko neko bude imao interesa da pred sudom izdejstvuje ništavost tih odluka i ugovora, to će i učiniti. Već postoji presedan, postoji odluka suda u jednom sporu koji je vođen protiv Pošta Srbije, gde je upravo činjenica da je potpis bio jedne nezakonite VD direktorke koji je istekao mandat, to je bilo presudno da se odluči u korist stranke. E sada, pitanje momenta, rekao ste, vlada je tehnička u formiranju, tako da oni bi teoretski mogli da obavljaju i poslove koji ne trpe nikakvo odlaganje i vidimo da su oni i za vreme ovih proteklih nekoliko meseci recimo postavljali službenike na položaje kao vršioce dužnosti tamo gde su ta mesta bila upražnjena, pa bi to mogli da učine kad je reč o nekim vršiocima dužnosti i sada. Međutim, generalno gledano nam treba promena načina, promjena pristupa vlade i njihovog odnosa prema javnim preduzećima i potrebno je da se za početak oni konkursi koji su započeti po zakonu iz 2012. ili po zakonu iz 2016. a nisu dovedeni do kraja, okončaju na neki pravno valjani način i da se ili izaberu direktori nakon tih konkursa ili da se raspišu novi ukoliko na konkursima nije bilo valjanih kandidata. Ajde samo da navedemo, dakle, koje su to preduzeća, gde su ti konkursi raspisani već koliko, pre 4-5 godina? Da, pa ne znam sva napamet, ali među ovih 19 preduzeća gde je istekao VD status i koje se nalaze u nezakonitom stanju, imamo nekoliko ovih železničkih preduzeća. Imamo recimo Koridore, Puteve Srbije, Srbija Gas, EPS, nekoliko nacionalnih parkova. Tako da, taj spisak je dostupan i kod nas na sajtu i svi dopisi kojima smo se obraćali Ministarstvu privrede kao nadležnom za vršenje nadzora nad primenom tog zakona, ali i Agenciji za privredne registre, jer se u njihovim bazama
nalaze u stvari netačni podaci koji moraju da se isprave. I od njih smo jedino u stvari za sada imali neke odgovore. Da, Zoran Drobnjak je rekorder u trajanju VD statusa. Da, da, on je to je već nekoliko vlada se promenilo, a on je u tom položaju. Tako da, kažem, to je imamo zaista opasnu situaciju koja mora da se razreši. Imamo pritisak od strane nekih međunarodnih finansijskih institucija. Jeste, MMF, Svetska banka su tražili da do kraja ove godine budu stvoreni uslovi da se raspišu konkursi i da se postave, ajde ih zovemo, pravi direktori, profesionalni direktori. Ali Biljana, da li je ovde stvar samo u političkoj volji? Pa ja sad tačan odgovor na to pitanje nemam, ali je uglavnom reč o političkoj volji. Nova ekonomija je cele 2014. godine pisala seriju tekstova o radu javnih preduzeća i tad se pričala ova ista priča, nešto marta ili aprila 2014. godine, sadašnji predsednik države, tad je mislim bio prvi potpredsednik vlade, ako se sećam, obećao je formiranje radne grupe koja će da reši sad to pitanje javnih preduzeća. Cele ove godine Nova ekonomija ponovo, 5 godina kasnije, piše o radu javnih preduzeća i teme su nam iste. Šta se jedino promenilo? U vreme kad smo prvi put pisali, javna preduzeća bila su u velikim gubicima. 2016. je počelo da se popravlja to stanje, 2017. su čak javna preduzeća ukupno ostvarila dobit od nekih više od 200 miliona evra, što je bilo spektakularno, da bi 2018. ta dobit pala odjednom na ispod 30 miliona evra i prošle godine zabeležile su ukupan gubitak od 5 miliona evra. Mali, ali gubitak, što ne bi smelo da se dešava. U isto vreme poslovna dobit se smanjuje i poslovni rashodi se povećavaju. Tako da ja ne znam zbog čega je potrebno da neko bude u VD stanju tolike godine, da nadzorni odbor to toleriše, dužan je prema zakonu o javnim preduzećima da prosto sprovede postupak izbora direktora po konkursu, odnosno da napravi listu i onda vlada treba da imenuje tog direktora. I ne vidim razloge da se to dešava ako nije u pitanju politička kontrola i politički razlozi, jer lakše je nekoga držati, da to tako kažemo, pod kontrolom u stalnom VD stanju, može danas da ostane, može sutra da odleti, nego da se pravi profesionalni menadžment izabere na konkursu kako to zakon nalaže i da ima svoj mandat u kome bi trebalo autonomno da radi. Kod nas javna preduzeća nisu autonomne institucije koje treba da rade u interesu građana, nego su to prosto baze, žarišta političkih partija na vlasti. To nije počelo sada, to je od kad ja pamtim, ali sad je baš kao i sve ostalo potpuno eskaliralo. Da, ali onda se postavlja pitanje, ako je to zbog političke poslušnosti i servilnosti, što onda jednostavno vlada ne raspiše te konkurse i na mesta direktora postavi sebi podobne politički odgovorne direktore? Pa sad ako bismo skroz poštovali zakon, to može da bude i problem. Javit će se neko ko je stručan, odgovoran, a neće da bude politički podoban. I onda sad vi njega treba da eliminišete, a nemate za to formalne razloge, jer je on bolji od nekoga ko nema nikakvih kvalifikacija, a nalazi se tipa na mestu direktora Pošte Srbije ili koje god razno preduzeće da uzmemo. I onda, dakle, ako bi se ušlo u taj postupak, mora se izabrati najbolji, najkompetentniji kandidat, jer mora da se napravi pre svega lista od 3 najbolja kandidata od prispelih ponuda. Drugo je pitanje da ako svi znaju da je ovde sve... Da, ali se poništi konkurs. Evo, imali smo sad primer za direktora RTS-a, kako se završio. Pa jeste. I recimo Elektroprivreda Srbije i pre ovog direktora, prethodni direktor je bio u VD stanju i držan je tako, raspisivani su konkursi, on se javljao, ti konkursi nisu završavani, znači to je stalna praksa. Ali znate šta je problem? Kad svi vide da su javna preduzeća pod direktnim političkim uticajem, uplivom i dešava se šta se dešava, onda ozbiljni ljudi koji imaju ozbiljna znanja i kompetencije neće za te pozicije ni da se jave.
i onda vi vrlo često imate i cirkus. I sad je vlada, očigledno, ja smatram, to je moje mišljenje, ne mora da znači ja sam u pravu, do te mere bahata, do te mere se bahato ponaša na svim poljima, po svim pitanjima, pa tako i sa javnim preduzećima, da ne osjeća potrebu čak ni da formalno nekako proglasi svog direktora, da zadovolji tu zakonsku formu, nego drži vede stanje ovolike godine. To je znak, što stalno ponavljam, totalnog pravnog urušavanja pravnog sistema Srbije. Na svim nivoima, po svim pitanjima, prosto to je tako, a ovo je jedan onako baš pokazatelj koji bode oči. Gospodine Nenadiću, da li je Biljana u pravu, dakle, bahatost i potpuno... Da, baš sam htio da se nadovežem na ovo što je Biljana govorila. Vidite, mi smo radili istraživanje i kad je donet ovaj prvi zakon koji je propisao dužnost provođenja konkursa, znači tokom 2013. i posle 2016. i na centralnom nivou i na lokalnom. I onda smo videli da u brojnim slučajevima i kada su konkursi raspisivani i sprovedeni do kraja, što se dešavalo u mnogim opštinama, da se javlja obično samo po jedan kandidat ili dva kandidata, a da su članovi ovih konkursnih komisija već unapred znali ne samo ko će biti kandidati, već i iz koje su oni stranke, jel da, sa čije kvote. I to je nešto što je jednostavno naša praksa sa čime se suočavamo, i ako bi smo želeli zaista da uvedemo profesionalizaciju javnih preduzeća i da se ohrabre svi ti ljudi koji imaju stručna znanja za upravljanje, koji možda mogu da nađu dobre poslove i negde u privatnom sektoru, bilo bi potrebno uložiti ogroman trud da se oni uopšte privuku i da se uvere u to da će moći da dobiju posao ako nemaju političku zaleđinu. A imamo, evo, sve ovo vreme, svih ovih 8 godina, od kako je, jel da, makar na zakonskom nivou uvedeno da tim preduzećima treba da se upravlja profesionalno, ne po političkoj liniji, imamo situaciju gde sva uverenja prema kandidatima su upravo suprotna, dakle, gde ih vlada svakim mesecom odlaganja ove profesionalizacije uverava da nema ozbiljne volje da se ta stvar promeni. I na vaše pitanje zašto onda samo ne sprovedu konkurs i ne postave svog čoveka, mislim da je odgovor to da nije dovoljno samo postaviti svog čoveka, već žele da imaju neko ko će biti poslušan na dnevnom nivou, ko se neće, da tako kažem, otrgnuti od te svakodnevne kontrole, računajući... Da mu smena svakim danom visi nad glavom. Svakim danom visi nad glavom i da onda u skladu sa tim upravlja javnim preduzećem, umesto da sprovodi program neki zašto je potrebno ipak imati sigurnost i podršku tokom te 4 godine koliko traje mandat. Gospođo Stepanović, šta je vaše istraživanje pokazalo? Može li VD direktor biti dobar direktor? Evo, pogotovo to ako se plaši smene svakog dana. Upravo smo o tome i pisali više puta. Znači, nije zakon bez veze predvideo da VD stanje može da traje najduže godinu dana. Znači, najduže. Ono može da traje i 3 meseca i 6 meseci dok se ne premosti ta situacija, a onda se izabere direktor. To nije bez razloga. Znači, direktor firme mora da ima mandat, mora da ima vreme koje će da na raspolaganju da uradi to što će da uradi, mora da položi račun za to što je radio i prosto mora da ima elementarnu podršku da bi mogao ozbiljno da radi. Vi kad nekog držite u VD stanju, kao direktora Puteva Srbije, kad ga svaki čas predsednik države, što je mučno gledati na raznim istupima, kinji i čak ponižava, a on to trpi uz neki osmeh, vama je jasno da taj čovek nema nikakvu samostalnost u radu. Ne možete očekivati od nekoga da bude samostalan u radu ako je on svestan da je u kršenju zakona. Zašto ti ljudi na to pristaju? To je za mene uvek glavno pitanje, i za ovo i za drugo, jer sutra će vlast da nestane, a oni će biti ti koji će odgovarati možda za neke postupke i neke
poslovne odluke i neke potpise koje su stavili u vreme svog nezakonitog vede stanja i upašće u problem. Meni nije jasno zašto neki ljudi to sebi dozvoljavaju, ali što se tiče javnih preduzeća, prosto tu smo utvrdili različite oblike nezakonitog ponašanja. Ne daju se ni poslovni planovi na vreme kako moraju da se daju, ni izveštaji o radu se ne daju, negde se ni završni računi ne usvajaju. Znači, potpuno raznih tu stvari ima i rezultat je ovo što se desilo prošle godine, da su javna preduzeća, uprkos subvencijama države od nekih 240-250 miliona evra, što je potpuno ono ogromno, iako je smanjen iznos, ona su pretrpela gubitke od 5 miliona evra. Znači, bez subvencija države ti gubici bi bili još veći. Ja se samo pitam ko će za to jedan puta da odgovara. Odgovor na to pitanje ćemo sačekati, ali ne radi se samo o javnim preduzećima. Utisak je da je u svim segmentima VD stanje. Videli smo sad za vreme koronavirusa direktore bolnica, domova zdravlja u VD stanju. Koliko je, imate li taj podatak službenika, Biljana, u VD stanju? Ja samo da kažem da je Željko Radovanović upravo VD direktor uprave za sprečavanje novca, a to je ona uprava koja je vas stavila na onaj famozni spisak sumnjivih medija i organizacija. E pa to su ti ljudi za koje ja ne razumem zašto rade to što rade. Taj Željko Radovanović, ja sam to već više puta rekla i ponavljaću stalno, će biti tu i ja ću biti tu. I stvarno neću da mu zaboravim ovo što je uradio i moraće da odgovori jednog dana. Sada je to izbegnuto, uprava nije žela da nam na to odgovori, poslala je neko besmisleno pismo odgovora. Znači, po kom osnovu sumnje smo mi stavljeni ovde na, da kažemo, bilo bi stup srama u normalnoj državi ovde, čak i to nije, po kom osnovu se pregledaju naši privatni računi, na mom nema ništa da se vidi, prosto to je teška zloupotreba. Dakle, u svakom... Pa to možda zato što je VD stanje. Pa, zašto mu smena? Pa da, nego ja ne znam, da, naravno, ali ja ne znam zašto ti ljudi na to pristaju. Jer oni moraju da rade još 20-30 godina, kako ko? Kako ćeš ti da ideš sa tim što si radio, kršio zakon, zloupotrebljavao? Neko će te sutra pitati šta si ti radio. Ja ne znam, ne mogu da shvatim mehanizam razmišljanja tih ljudi. Prosto svako od nas svoju biografiju i svoje delo nosi sa sobom. Meni to nije jasno. Ali zašto se drži sve u VD stanju? Pa da bi se uspostavila opšta kontrola i da bi ovde o svemu odlučivao jedan čovek. Zašto je vlada Srbije na koncu u tehničkom mandatu u VD stanju ovoliko meseci kad se može formirati normalno vlada? Zašto niko ne odgovara ni na jedno pitanje, ni novinara, niti oglušuju se, to smo gledali kod vas, o zahteve za dostupnost informacije od javnog značaja, čak i za nabavku medicinske opreme, to se proglašava državnom tajnom. Predsednica vlade Ana Brnabić napadne Jelisavetu Vasilić i traži da joj se kaže ko je to govorio savetu, davao informaciju, umesto da odgovara na pitanja. Predsednik države krajnje bahato, kad ga pitate lepo koliko je država Srbija novca uložila u Beograd na vodi, a koliko strani investitor, koliko to nas košta i šta smo dobili, to su elementarna pitanja za tako krupnu stvar, on potpuno bahato na to ne želi da odgovori i misli da je duhovica sa nekim izjavama. Znači, ovde prosto ne može se dovoljno puta ponoviti. Pravni sistem se urušava na svakom mogućem punktu i zloupotrebljava. A na ovom primjeru VD direktora vlada zapravo krši sopstvene zakone, zakone sopstvene države. Svuda krši sopstvene zakone, izvinite. Dobro, sad sam ostala na dobro, našoj ovde, temi. Ovde je reč o zakonima, zakonima koje je ista ta politička garnitura donela. Mislim, da. To je u stvari karakteristika. Ali mi objasnite, gospodine Nenadiću, kada se poteglo to pitanje da MMF traži do kraja godine, da kažem, prave direktore, Ana Brnabić je rekla da država ima preča posla, važnija posla, a Vučić je izjavio da neće dozvoliti ukidanje VD stanja direktora javnih preduzeća, jer bi u suprotnom ti raspušteni direktori napravili neprivlačan privatni sektor i sve pozapošljavali u javni sektor. I on je naveo da ne voli VD stanje, nego disciplinu i odgovornost. Šta znači ovo? Da. Pa, ajde, ovako idemo redom. Samo pitali ste Biljanu nešto što ja znam,
pošto smo radili nedavno istraživanje o VD stanju u državnoj upravi, tu je problem sličan, duže postoji, zato što su tamo ranije doneti zakoni koji obavezuju na konkurse, doneti su još tamo 2005. godine. Međutim, od tada se duže traje nezakonito stanje. Međutim, taj stepen nezakonitosti je ipak nešto manji nego ovde, jer za razliku od javnih preduzeća, u upravi uglavnom vlada vodi računa da postavi na vreme vršioce dužnosti, produžava mandat, rotira ih, radi neke razne pravne akrobacije. Ali da bi tamo održao... ograničenje je na 12 meseci. Jeste, ima ograničenje, tamo je 6 plus 3 meseca, ali onda se oni rotiraju, postave se, promene se mesta tih vršilaca dužnosti i tako dalje, i onda to VD stanje se održava i trenutno je zastupljeno u negde oko 60% državne uprave, dakle to su pomoćnici ministara, direktori posebnih organizacija i tome slično. E sada, pomenuli ste MMF i šta su prioriteti, šta su izjavljivali predsednice vlade i predsednik države. Mislim da ovo što oni govore u stvari pokazuje neskrivenu želju za očuvanjem ove kontrole nad direktorima, službenicima i tako dalje, i to kontrole koja se vrši na svakodnevnom nivou, dakle da oni mogu biti zamenjeni bez bilo kakvog obrazloženja. To je u stvari suštinska razlika. VD direktor može biti zamenjen bilo kada, na bilo kojoj sednici vlade, bez ikakvog obrazloženja, utvrđivanja razloga da nešto nije dobro radio. I onda vi verujete da će vaša inicijativa da da neki rezultat? Pa verujemo da će dati neki rezultat u sadejstvu sa svim ovim drugim mogućim kanalima uticaja, dakle i taj pritisak međunarodnog faktora, ali pre svega kad je reč o javnim preduzećima, verujemo da će se trgnuti makar zbog toga što su štete koje prete zbog ovog stanja enormne, i one se ne ogledaju samo u lošem upravljanju preduzećima, u donošenju nekih poslovno neracionalnih odluka, već se ogledaju u tome što i dobri potezi mogu biti osporeni na sudu od strane bilo koga koje je nezadovolja nekim rešenjem o premeštaju na drugo radno mesto, rešenjem o zapošljavanju, nekim ugovorom i tako dalje. Tako da to je jednostavno, verujem, preveliki rizik čak i za vladu koja želi da drži sve pod političkom kontrolom. Ajmo onda samo, molim vas, za kraj, dve važne teme, pošto mi javljaju da baš i nemamo mnogo vremena, a teme su veoma važne. Danas na naslovnoj strani piše o tome da je Telekom od Narodne banke Srbije dobio 100 miliona evra na zajam. Naime, Centralna banka je odmah, pošto je Telekom izdao korporativne obveznice od banaka koje su ih kupila, otkupila polovinu. I tako je Telekom dobio 100 miliona. Gospodin, ajde Biljana, šta je ovde sporno? Pa, znate šta, to je već i najavljeno bilo. Sporno je sada koliko se Telekom uopšte zadužuje i sporno je da li Narodna banka ovaj novac zapravo daje iz primarne emisije i zbog čega. Banke, te koje su kupile obveznice, to su iste banke koje su, nemam druge da budu, koje su i već sigurno kreditirale Telekom. Problem je totalna netransparentnost rada Telekoma Srbije. Problem je što smo ovu informaciju saznali od Narodne banke, a ne od Telekoma. Problem je sve što je vezano za poslovanje i Telekom je u većinskom državnom vlasništvu. Znači, prosto bi trebalo da znamo zašto se ovo dešava. A ova odluka doneta je i ova praksa je uvedena zbog COVID-a i da bi se pojedinim preduzećima pomoglo zbog ovog stanja. Međutim, Telekom u ovo stanje nije upao zbog COVID-a, a zapravo sada se zadužio od 200 miliona evra. Da, a da li to može, gospodine Nenadiću, da znači da je zapravo Narodna banka pomogla da se kupe mediji Telekomu? Pa sad posredno bi se moglo tako zaključivati, ali ipak bi to bilo veoma posredno, zato što je ova odluka došla značajno posle tih kupovina koje su učinjene. Međutim, ono što je ovde na prvi pogled veoma sporno jeste pitanje da li ova vrsta kupovine obveznica predstavlja neki vid državne pomoći, i
To zaista može biti sporno zato što je reč ne o javnom preduzeću kao ova o kojima smo pričali u prethodnom segmentu, već o preduzeću koje jeste u državnom vlasništvu, ali posluje na tržištu, ima neke svoje konkurente. I onda može da se postavi pitanje da li je ovo neki vid državne pomoći kojim se narušavaju ti odnosi na tržištu. Dakle, to jeste jedna stvar, a druga stvar je ovo što je Biljana pomenula, dakle, netransparentnost. Jeste razumljivo da Telekom kao firma koja je poslana na tržištu ne može objaviti baš sve podatke koji se tiču njihovog rada. Međutim, sasvim je sigurno da obim informacija koje će ta kompanija pružati, bilo neposredno, bilo preko vlade koja treba da vrši kontrolu nad njenim poslovanjem, mora biti daleko veći kako bi građani stekli adekvatan uvid u raspolaganje tom imovinom. A kad smo kod pomoći, to nas dovodi i do još jedne teme. Gospođa Stepanović, Nova ekonomija piše o tome da je Air Srbija više nema obaveza da je otplatila u celosti svoj kredit. Sva dugovanja, to je 57 miliona dolara dugoročnog kredita koji je dospeo 28. septembra. Samo da se setimo da je u avgustu Air Srbija molila da joj se 80%, je li tako bilo, duga otpiše? Šta se desilo? Ko je tu? Odakle pare? Čuveno pitanje. Pa to je stvar koju bi mi trebalo da saznamo od Air Srbije i vlade Srbije, i ponovo ne postoji nikakva transparentnost u poslovanju niti informacije. Dakle, i mene živo zanima i mnogi ljude zanima kako pre mesec dana Air Srbija nije imala novca i potpuno besmisleno je tražila otpis 80% duga, što je ova preduzeće Etihadovo od koga se zajmi novac odbilo. A sada ta ista Air Srbija ima novca da plati, ali ovo je samo deo duga od 56-7 miliona koji je dospeo sad. Idućeg proleća dospeva još 58-9 miliona evra duga. Vrlo lako može da se ispostavi da je država na neki način, nekom gimnastikom pomogla Air Srbiji, a Air Srbija isplatila dug Etihadu, jer Air Srbija taj novac nema. Njen dobit za prošlu godinu iznosi 9,5 miliona evra uz subvenciju države za neke stare dugove od 21 milion evra. Dakle, ona da nije bilo pomoći države prošle godine isto bi završila u minusu. Ali kad direktor kaže da je isplata ovog kredita zapravo dokaz dobrog i odgovornog upravljanja Air Srbijom, pa dobro, mislim, to je PR, dobro i odgovorno upravljanje. Dajte da vidimo koliko je država uložila do sada para u Air Srbiju i mi možemo da se saglasimo ili ne saglasimo, ali recimo da rešimo, da kažemo nama je neophodna nacionalna aviokompanija, država će je zbog toga, toga i toga, država će je plaćati i mora da nas košta. To je jedno. A drugo je da vi nama govorite kako je ovo odraz njihovog fantastičnog poslovanja. Mislim, kako da vam kažem, ne znam kako to uopšte da komentarišem. I drugo šta me zanima, ako je Etihad vlasnik 49% ove kompanije, zašto onda Air Srbija, odnosno Air Srbija, ako nema novca da kredit vrati iz dobiti, nego će da učestvuje država, u takvom slučaju bi morala sa 49% da učestvuje i druga, odnosno kompanija Etihad. Ovako, ako nam oni objasne da je novac vratila Air Srbija iz svog profita, dobiti i dobrog poslovanja ili ne znam čega, prvo treba da vidimo odakle taj novac. A u takvom slučaju, ako je to tačno, onda Etihad nema šta da učestvuje jer je već akcionar. Ali ako to nije tačno, nego je država uložila sav taj novac, onda nas oni obmanjuju. Mnogo vam hvala što ste bili gosti Novog dana. Vi ostanite uz N1, brzo smo tu.